Pozdravljamo ljudi, Muđa ovde i ljudi, dobrodošli u novi klip gde ćemo igrati jednu utakmicu u FIFA 14. Ali pre nego što uđemo u ovu utakmicu ili bilo šta radimo, ljudi, moram da vam ispričam jednu priču. Kako sam išao ulicom, ljudi, da. Ja sam išao ulicom. Da ćemo nekog sa dobrom konekcijom, evo. Pošto... Ovi su stvarno... Znači, užas. Opa! Evo ga. Oooo! Oh, BPL team, brate! Vidi ovo, Čeh! Oooo, oh, Sterling, Podolski, Remi u napadu, Carrick u sredini, naravno, left winger back ti je Kolarov. Da vidimo kakav je ovo ti, kako će on... Opa, hahaha! Willian, idemo Willian! Idemo Willian, brsi Willian, gol! Uf, brate, kako je ovo bilo blizu. Gol! A daj ga, brate! Jao, Čeh, Konjino! Jao, Čeh, Some 1! Jao, Čeh, Čeh! Mira, uzmimo loptu. Imam Davida Lizi, Tiaga Silvu, crnog. U tim. Ko mi šta može za loptu? Ne, uzmim. Jo, legendarno. Od Davida Liza. Opa, op, do 10.000! Kakav šut Viljana! Willian je dao onaj ekstra gol, kilu, kad smo igrali, on je spor, desi, pošao, Dani Alves, jo, evo ga, evo, ko je ovo, Lukas, bam, daj gore, bravo, da bacim, bravo, nema nikog, bravo, ne, Rafael, ja, uzmi mu platu, sad, ili, nikad, ajde, evo da mi nekog, jao, kako mu bilo blizu, brate. E, ne znam zašto je ovako žestoko, ali... Da? On, igram. Kažem, igram. Perfektno, ekstra. Ali, brate, mi imam... Jel, koliko sam ja video... Jači tim! Zato mora da budu! Ronaldinho, ako u ovoj takmici Ronaldinho ne da go, ja... Znači, obećavam da ću se... Ne! Uo, brate, Julio Cesar. Hvalim te, Bože, pa nije kao ono Nemačka, Brazilka. Dobro, braćemo, uff, hvala te Bože, pa prošao sam, nabacujem, i gol, ne bre, kakva šansa, šta se dešava sam, šutni ubiga bre, Willian bre, jao, prvo poluvreme ljudi, 0-0, ja ne mogu da... Jooo, Julio Cesar, brate, šta si sad mogao da primiš? A ja izašao slučajno iz goma. Ja tako, slučajno pritisnu, ja sveš mi nego. Ne, jebem te, usta, ko je ovaj igrač uopšte? Vertonghen! Sad ću da gledam što. Sad, ide gol. Kao da ne uvijem ja. Ovo je. Opa. Ja. Ko je uzelo? Jao, bre! Šta je s ovu njegovu odbranu više? Na sve strane njegovi igrači, brajde maš. A daj mi crven, zabole me, bro. Neće mi daj, kako? Ovo je neki dobar sudija. Daj mu, bre! A daj mu ga, brate! Sam, e, alo, sam. Ne seri, bre! Šta ovaj promo, jao kako glupo ovaj. Da ne mogu da... Na mogu igraču nemo! I sad će ladno...
Ma pusti mi advantage, bre! Bila je ko mene lopta! Nije offside. Zašto to radiš, David Luiz? Zašto to radiš? Zašto to radiš, David Luiz? Evo ga gol! A daj mu ga, brate! Evo ga gol! Dobre! Dobre, Neymar! Idemo! Oće kurac da me povedi, nema šance bre, ovo je bre taj tim! Maš! Nema ga od kino, nema ga od kino! Idem, ajmo Lukas, Lukas, inform si! Inform si, Lukas, koštaš 1,5 milion kojnica na maketu! Inform si bre, gol bre! Dobre, idemo Neymar! Idemo Neymar, idemo bre! Koji gol? Koji gol, sine moj? Može samo dašca da mu hvati bre! Kakav gol? Kakav gol? Ajde marš tamo! Ajde marš tamo! Šta bre, koji džao? Se ne vira može. Džao kako, zašto faul? Zašto faul? Njemu, njemu žuti, njemu, daj mu žuti! Slabo da mu daj žuti! Ne treba mi ništa, samo mu daj žuti, samo mu daj žuti, neka leti napad. Šta uradio, uđao puko se ulog igrača, neka je leti napad, neka je leti napad, Julio Cesar, daj ona vam. NEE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 E
glas ministra. Kako ga usralo, jao majko mila, jao majko mila! Pritiskanicu gledam Ripa i Setijevi. Ronaldinho, bio si brate nekad brz. Bio si nekad brz, više nisi, majko mila. Više nisi. Ajde, ako možemo, 90 minuta što ga izvučemo. DOBRO! 90 minut! Marš, govno jedno, bre! Marš, bre! Kakav gol? Kakav gol? Kakav gol, bre! Marš, govno jedno! Skurat ćeš šta mi zavljaš. Zabio sam ga. Ja vam 4 minuta produžio. Ja vam 4 minuta produžio. Ja vam 4 minuta produžio. Mart... Ja vam... Ja... Ja vam 90 minuta. Ajde, ajde sad mu zabijemo šet. Ajde šet. Ajde, ajde... A! Ne! Nemoj sad molim. Nemoj sad molim ti da mi daš gol. Nemoj, ne! Nemoj sad da mi daš gol. Jo, David Luiz. David Luiz, iskoristi snagu tog Afra. Izbaci tu loptu napoj, izbaci napoj. Idemo, Oskar, Oskar, ajmo Oskar, ajmo Oskar, ajmo Oskar, to, je kraj, sve je kraj, marš bre govno jedno bre, marš govno jedno. Jebo sam u kevu, a? Jebo sam u kevu, tako je bre. Ljudi, nepravda, i opet sam pobedio. Blagoslovio Bog, sve žive na ovom svetu. Da mi živi zdravio 100 godina. I uvijek. I da živi i vaša familija ekstra da imate svi Mercedesa da vozite. Ovo je bilo nevjerojatno. Ljudi, prvo poluvrijeme je bilo kukuruz. Ali drugo. Ja ne znam gdje sam na vas. Ljudi, završavam klip. Ne moguće, hvala. Sinovi moji, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno ostavite like, share i komentar. Također se subscribeujte na kanal i ako već niste, pogledajte prošli klip.